mi u ovom trenutku imamo, verovali ili ne, čak 800.000 tona pšenice u rezervama i 1,5 milijuna tona kukuruza. To je za nas, je li tako? Dobro, da vidim ako sam pogrešio, ispravite me, Nedimović. Dakle, to su, a naše godišnje potrebe su 1,2 milijuna tona pšenice, da biste razumeli. Mi u ovom trenutku imamo 75% uskladištenih, a žetva vam je u avgustu. Dakle, imat ćemo koliko hoćete. Dakle, mi u ovom trenutku hoćemo da izbjegnemo ono što nam se dogodilo u ponedeljak. U ponedeljak smo mi imali zahteve, nemoguće je logistički bilo da mi to izvedemo, ali hoću da znate zašto država mora da brine. To šta je prelazilo preko administrativne linije na Merdaru, to nikad u istoriji nije prešlo. To šta je prelazilo po drugim prelazima, nikad u istoriji nije prešlo. Ukupan nivo zahteva koji mi nismo mogli da izvedemo logistički je bio na nivou 200.000 tona. Dakle, pšenice, samo pšenice pričam. Razumete? U jednom danu smo imali, to je nemoguće, nema toliko kamiona, nemoguće da to izvedemo. Dakle, u jednom danu smo imali zahtev za četvrtinu naših ukupnih rezervi. U jednom danu. Tolika je pomama u regionu za žitaricama, cene su otišle u nebesa, svi moraju da obezbede hleb za svoje stanovništvo. Dakle, zato smo doneli tu meru. A sada će vlada, uvek će vlada imati svoju mogućnost da procenjuje, jer se to ne radi zakonom, već podzakonskim aktima. Dakle, kada vlada proceni da smo potpuno sigurni, u tom trenutku uvek može da dozvoli izvoz. Dakle, to je sada, ali mi moramo da merimo bukvalno svakoga dana da bismo, da ni jednog sekunda ne bismo se sekirali, ne bismo brinuli imamo li dovoljno za potrebe domaćeg stanovništva. Kad kažem domaćeg, naravno mislim na celu Srbiju, ali mislim i na delimično okruženje. Jer to da imamo mi, a da nemaju ljudi u Skoplju, ili da nemaju ljudi u Podgorici, Bjeljini, bilo gde, to nikakvog smisla nema, složit ćete se. Prosto sistem je spojenih sudova. Tako da, ovo je, zato smo tu meru doneli. Mi smo, nama je u tri dana izvoz jestivog ulja skočio za 109%. Kao što vidite, mi smo pratili sve. Nataša, parametre sa različitim, preko različitih državnih organa. Znači, uvezali smo carinu, sve republičke agencije, robne rezerve, poljoprivredno ministarstvo, ministarstvo poljoprivrede, sve drugo, dakle, da možemo da u svakom trenutku kontrolišemo, da znamo šta je to što imamo i da o tome vodimo računa. I bez pardona, dakle, nema tu kome da se izvinjava ili bilo šta u ovakvim uslovima, u uslovima ratnog okruženja, svetske krize neviđenih razmera, vi nemate šta drugo da radite nego da se domaćinski ponašate. Mi smo rekli narodu, hrane će biti, kupili smo, imamo dovoljne količine svega, i soli, i šećera, i ulja, dakle svega, i brašna, i pšenice, i kukuruza. To su sve osnovne potrepštine za normalan život. Svega imamo više nego dovoljno. Kad kažem više nego dovoljno, uvek više nego što su potrebe Srbije.